Triglav osiguranje Srbije Ritmu Evrope priključila i od skora kao partner manifestacije škola za muzičke talente koja je jedna od tri takve škola u Evropi. I dakle, mi sada imamo jednog partnera koji će omogućiti nekoj deci, dakle, da se besplatno školuju, da uče klavir, da sviraju, jel tako, i sve one stvari koje se tiču muzike. To je škola za muzičke talente u Ćupriji, jedna postoji u Moskvi, druga postoji u Londonu. I sada mogu slobodno da kažem da od 22. decembra će biti to i ozvaničeno, tako, potpisivanjem ugovora. Triglav osiguranje Srbije u Ritmu Evrope je nešto što sprema decu da nastupe na svom gradskom trgu, evo konkretno ovde u Inđiji, sa evrovizijskim i beovizijskim izvođačima. Spremamo ih potpuno besplatno i jedan odlična priča. 30 predsednika opštine, gradonačelnika Republike Srbije su se spojili i rekli: ok, idemo, dajemo to svoje deci. Ja moram da napomenem takođe i vas medije koji ste, da nije vas, el tako, ovo se ništa ne bi čulo i ni videlo, i moram da napomenem sve ljude koji su pri Kulturnom centru Inđija, dakle, koji nam pomažu svesrdno. Direktoru Kulturnog centra se zahvalim, rukovodiocu Kancelarije za mlade, dakle, svim mladim ljudima faktički koji su ovde uključeni, jer bez njih zaista projekat ne bi ovako dobro funkcionisao i u samoj Inđiji.